Dobar dan prijatelji, dobrodošli na moj kanal. Danas ću napraviti posan kolač na vodi, bez ulja. Jako ukusan light kolač i brzo se pravi. Nisu vam ni potrebne nešto puno namirnica. Potrebne su 2 čaše od 200 ml mineralne vode, 1 čaša od 200 ml kristal šećera. Dodat ću 3 pune kašike džema od kajsija. Ako imate kupovni džem, on je čvršći i njega ćete staviti onda 4 kašike. Dodat ću 5 kašika pšeničnog griza, 4 kašika mlevenog posnog keksa, 4 kašike mlevenih oraha, sok od pola limuna, koricu jednog limuna izrendanu i čašu i po od 200 ml pšeničnog brašna. Rernu uključite odmah na 200 stepeni, nek vam se ugreva. Sve ću ovo izmešati i ide na pečenje. Pleh je veličine 33 x 25. Ako želite kolač u visinu da vam bude višlji, onda stavite u pleh 30 x 20. Prvo na 200 stepeni pa ću smanjiti na 180. Jedan fantastičan posni kolač na vodi. Kolač se ispekao. Ako niste sigurni, probodite čačkalicom da vidite da li je pečen. Evo, ništa se ne hvata. Preko kolača ću jedno 3 do 4 kašike džema od kajsija da premažem ili možete bilo kog drugog džema imate. Preko kolača može mleveni keks, mogu i mleveni orazi. Ja ću staviti mlevene orahe i ostaje samo da se ohladi i da isečemo. Kao što sam već na početku rekla, ako želite da vam kolač u visinu bude višlji, stavite u manji pleh. Ja više volim ovako ove pečene kolače da su u visinu manji, to je da su tanji. I onda mogu da sečem na kockice, na štanglice i budu mi sočniji. Ako imate još i preliva preko nekog kolača, onda bude mnogo sočnije. Kolač se prohladio i sad ću da isečem. Vidite kako je mekan. Možete ga seći na kocke, na štangle, kako vam odgovara. Evo kako izgleda. Nije mnogo visok, ali je zato stvarno mekan. Izuzetno ukusan kolač. Eto, probajte. Napravite, vidite da se maltene za 5 minuta kolač napravi. A za ove postne dane imate da se zasladite. Želim vam svako dobro i prijatno. Do sljedećeg videa. Veliki pozdrav sa mog kanala.